Mi smo kreativno digitalna marketinška agencija Homepage. Jedan od naših principa u poslovanju je da outsourcujemo sve ono što nam nije osnovna delatnost i u čemu nismo najbolji. Knjigovodstvene usluge su naravno jedna od takvih oblasti. I ono što je jako lepo u našoj saradnji sa Pro Business Centrom i sa njihovim vlasnikom Dejanom Savićem je to što smo u njima našli ne samo dobavljača koji nam obavlja taj deo posla, nego prvenstveno partnere, a vremenom se razvio i prijateljski odnos. Naša oblast poslovanja je specifična. Mi plaćamo prema Google, prema Facebooku, tu su sad influenceri sa kojima opet imamo poslovni odnos. Jako je mnogo transakcija koje baš i ne spadaju u tradicionalno knjigovodstveno finansijsko poslovanje kako je uobičajeno u Srbiji. U Dejanu i njegovom timu smo našli siguran oslonac, našli smo ljude kojima verujemo, a rade sa našim finansijama, što je izuzetno osetljivo, i potpuno smo ubeđeni da možemo na njih da se oslonimo u svakom trenutku. Znamo da prate savremene tehnologije, volimo da pogledamo sadržaje koje je postavljeno na svoj blog na YouTube i naučimo nešto što kasnije mi primenimo kod sebe. Na kraju, ali ne najmanje bitno, želeo bih da se prvenstveno Dejanu zahvalim, jer sam imao situaciju raspetljavanje nekih finansijskih odnosa iz prošlosti sa nekim mojim bivšim firmama, u kojima se postavio kao konsultant, izašao je dosta iz okvira onoga što smo dogovorili da radimo i razrešio je situaciju koja je meni lično, a posledično i po naš posao, mogla da bude neprijatna. Hvala još jedanput i topla preporuka, ne samo za firme koje su moderne i ulaze u neke nove i savremene priče, nego generalno za sve one kojima je potreban ozbiljan partner u oblasti finansija.